Pa mislim da ne. Ba, da, šta Gvirka, pa, šta mu pre... Tamo se treba da potvrdi. Samo da se konsultujete to, jel? Ne, ne misli on. On misli stvarno da ne postoje ta prijateljstva iskrena i to je to. Eto, konoć nešto. Jel se opekli nekad? Imali ne. Prijatelje ne. Pa se opekli ne. Ili samo gledate opekao, šta se dešava? Gledao sam. Uglavnom, dok se radi, dok se družimo kroz posao, tad su neka prijateljstva tako površna u smislu. Moramo se pomoći, moramo se u datom momentu družiti. Inače, čim se završi posao, da li je to u studiju, da li je to, vrlo retko. Ja imam možda na prste nabrojati dvoje, troje sa kojima imam nekakav kontakt, inače ostalo ne. Da. Sad, mi svi gledamo Zvezde Granda, moramo da se dotaknemo toga. Verovatno si čula šta tata misli. Bosanac smatra da su svi članovi žirije izuzetno stručni u ocenjivanju. To je laž. To je apsolutna laž. Da. Aha. Rekli ste malo pre nećemo imenima. Ali misle, procentualno, ili više ima tih izuzetno stručnih ili ovih, da kažemo, neizuzetno? Pa sve zavisi u kom obliku tu stručnost bi se mogla vagati. Mm-hmm. Ako je za publiku, onda smo svi stručni. Ali mi najbolje između sebe znamo koliko ko ne zna. Mm-hmm. Ja jednu ozbiljnu stvar... ocenjivanje, kritiku, obrazlaganje crpim iz studijskog rada koji sam radio 40 godina. Sam ja u studiju proveo gde sam izbacivao muzički proizvod koji je narod ocenjivao. Mm-hmm. I to mi daje kredibilitet da mogu da cenim i one sa kojima sam snimao. Tako prema je. Tome, ovi drugi su dobra raja, svi su oni dobri u žiriju, ali da su stručni, o tome bi se dalo diskutovati o toj nestručnosti stručnjaka.